Odbojkaši na svetskom prvenstvu, Novak u Čikagu, a večiti futbolski derbi na stadionu Partizana u Beogradu. O sportskim temama govori nam kolega Miloš Krivokapić. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro došao. Bolje vas našao. Dakle, 19:45, odbojkaši Srbije prvo igraju u Varni, o tako? Tako je, u Varni igraju, to je druga faza svetskog prvenstva. Završen je posao u Varni, ostale da se odigraje još ta jedna utakmica, juče pobjeda protiv Argentine. Razvoj situacije na ostalim utakmicama nam je kazao da je naša reprezentacija već obezbedila plasman na taj završni turnir. Šest najboljih ekipa se vraća u Italiju, u Torino i tamo će igrati za medalje. Tako da ove dve pobjede i, kažem, još neki drugi rezultati su doveli do toga da smo trenutno prvi u grupi. Ako ne budemo prvi u grupi, bit ćemo među dve najbolje drugoplasirane ekipe i obezbeđen je plasman. Večeras protiv Poljaka utakmica koja znači rezultatski, svakako, jer je to borba za prvo mesto. Prenosimo li to? Ne. Borba svakako značajna, ali više zbog samopouzdanja nego zbog plasmana, jer na te završne borbe, borbe za medalje, bolje je ići sa pobedom nego sa porazom. Dobro. Fudbaleri Partizana u nedelju u Crvenu zvezdu, 158. večiti derbi. Pa večiti derbi, večiti derbi. To uvijek privlači pažnju i to će biti sigurno zanimljivo. Ovoga puta Zvezda ulazi u večiti derbi kao veliki favorit. Jer igra... Zvezda je sad faca, jel da? Međunarodna. Pa... Međunarodna, vidjet ćemo, polako, tek je počela Liga šampiona, osvojili su bod, veliki uspjeh to što su ušli u Ligu šampiona, da, ali teška je grupa i ima još nekoliko tih utakmica koje vidjet ćemo koliko smo daleko zapravo od Evrope sa domaćim futbolom. Ono što je merilo i za Crvenu zvezdu i Partizan jeste ta njihova međusobna utakmica koju imaju tri puta u toku godine, ako ne računamo kup u kome eventualno mogu da se sastanu. U ovom trenutku Zvezda u prednosti, igra bolje, ima bolje rezultate, ima bolju atmosferu, bolje raspoloženje, Partizan je u problemima, polako hvataju zalet, vezuju neke pozitivne rezultate, ali igra Partizana nije dovoljno dobra. To je ono čime nisu zadovoljni navijači tog kluba. I Crvena zvezda svakako ulazi kao favorit u ovu utakmicu, ali je večiti derbi opet posebna priča i tu je posebna inspiracija. Igra se i na stadionu Partizana i može tu svašta da bude. Znaš što mi je zanimljivo? Posle ovih utakmica međunarodnih koje je igrala Zvezda, naišla sam na komentare tipa Srbi koji se u odnosu na Zapad hvale inače da ne smatraju kako je sve u novcu. Posle utakmice Zvezde redovno objavljuju koliko je dobila novca i tako dalje. Zašto to radimo toliko? Zašto to ljudima bode oči? Novac koji su dobili, mislim da to je izuzetno važna stvar za klub, za funkcionisanje kluba. Potenciranje novca, koliko je ko dobio, koji klub? Pa nekako živimo u svetu gdje je fudbal počeo da se meri kroz novac. Gledamo kroz transfere. Glavne priče ovog leta su bile koliko je Ronaldo dobio para. Prošle godine koliko je Neymar dobio novca. A kao ne vodimo računa o novcu, nego cenimo druge vrednosti. A vodimo računa o novcu. Bitno je za funkcionisanje kluba. Taj novac je neophodan da bi se pravili rezultati. Crvena zvezda je, kao i većina klubova kod nas, u velikim dugovima. Taj dug je bio pre nekoliko godina, kako su objavili, 50 miliona evra. Sad su ga sveli na nekih 15 miliona evra. Oni koji su ga i napravili. Napravili su, pa ko je napravio, to je već potpuno druga priča. Ali napravili su dobar transfer. Radonjić je otišao u Francusku, otišao je u Marseille, zaradili su 14 miliona evra plasmanom u Ligu šampiona, još skoro milion osvojenim bodom. Sve to novac koji dovodi do stabilizacije kluba. Zašto je važno? Sutra Crvena zvezda može da konkuriše na tržištu, može da dovede nekog igrača koji će biti bolji od ovih koje trenutno ima. Moći će da ima konkurentni tim. Kako Crvena zvezda, tako i Partizan. Novac. Dobro, ne, ali uopšte trend u štampi, i nisu to samo klubovi, nego i pojedinci. Ronaldo je prešao tako u Italiju da igra i onda su bili puni naslovi koliko je dobio. Koliko je dobio ove, koliko je dobio. To postaje vest veća nego da je prešao negdje. Pa... Ima i toga, da. Postaje veća vest, ali evo koliko je to isplatio, Ronaldo je dobio silne milione da pređe u Juventus, a Juventus je na njemu već uveliko zaradio, jer kompletan kontingent dresova, to je, mislim, neka brojka od 50.000, možda grešim, čini mi se da mi je taj neki broj u glavi, koji je u startu bio ištampan sa Ronaldovim imenom, otišao je za 3 dana. I oni su već isplatili taj novac.
koji su dali za Ronaldo. Sad je sve na zaradi. Znači, to je marketing, zarada, novac, fudbal i biznis. Da. Dobro. Ono što je zanimljivo jeste ovo revirno takmičenje Laver Cup u Čikagu. Novak Đoković i Roger Federer u istom timu. Jedan od naslova je bio ovih dana i Novak gađao, pogodio Federera u leđa. Da li ga je gađao? Ne vjerujem. Slučajno je bilo, bar meni tako je izgledalo. To je jedno lepo takmičenje koje je krenulo prošle godine, revirno takmičenje. Na jednoj strani Bjorn Borg bira tim Evrope, na drugoj John McEnroe bira tim sveta, dva ogromna rivala iz svog vremena tenisa i onda tu imamo priliku da vidimo velikane na istoj strani terena. Ovde konkretno ove godine su Roger Federer i Novak Đoković. Prošle godine je Federer igrao sa Nadalom u dublu, u Pragu se igralo. Revija zaista za uživanje i nisu samo Novak i Roger, ima tu još nekoliko zaista sjajnih igrača, tu je i Zverev, tu je Dimitrov, tu je Gofan na jednoj strani, na drugoj su Amerikanci Sok i Isner, onda je Anderson iz Južne Afrike, tu je Kyrgios iz Australije. To su teniske zvezde koje su okupljene na jedno mesto u nekoliko dana, igraju revirne mečeve. Mislim da bi svakom ljubitelju tenisa bilo zadovoljstvo da pogleda tako. Dobro. Novak i Federer su izgubili, ili tako? Jesu. I ono što je bilo neobično je reakcija Novaka koji je rekao da je to bilo previše teško. Je li to zaista teže njima sada da se uklope s obzirom da nisu igrali dublove? O čemu se radi? Dublje je potpuno drugi sport. To je zaista potpuno drugi sport u odnosu na single. Jeste, tu su reketi, tu su teniske lopte, ali je to potpuno drugačija filozofija igre, drugačije razmišljenje. Federer je dao jedan komentar, možda se desi u dublu da odigrate po nekoliko gemova, da nema nikakvog ritma, bukvalno, da se sve završava na servisu i na eventualno voleju na mreži. Jednostavno, potpuno se drugačije razmišlja, drugačije ritam igre u dublu i Federer i Đoković ne igraju u dublu vrlo retko. Tako da tek tako da izađu na teren, jesu oni veliki znalci, velike imena, ali ima oni koji su bolji od njih, kad stanu sa druge strane, a igraju dublu. UEFA progoni Ronalda, mediji na Apeninima i Pirinejima brane najboljeg igrača sveta, novog napadača Juventusa. Od čega? Ja zaista ne znam. Da. O čemu se radi? Dobio je prvi crveni karton u karijeri u Ligi šampiona protiv Valencije. To je. Pa sad, dobio je u Ligi šampiona. Nije dobio u Italiji. Mislim da je dobio nezasluženo. A opet nama taj sudija koji mu je pokazao crveni karton nije uopšte omiljen. U pitanju je Felix Brih, nemački sudija koji je sudio. To što kažeš, to je onaj. To je onaj, dobro. Što je nama sudio protiv Švajcarske, pa nije dosudio onaj penal i mnogo smo bili ljuti na njega. Posle toga je... Nije ni sudio? Ne. Hoću da kažem da u utakmici, nakon što je pokazao Ronaldo crveni karton, onda je dosudio tri penala. Dva za Juventus, jedan za njihove protivnike. Ali možda je ponovo hteo da dođe u centar pažnje, možda je procenio takvu situaciju da je za crveni karton. Po meni nije. Ronaldo jeste onako malo... Zna da bude drzak, ali mislim da je ovo bilo previše da se da crveni karton. Pogotovo što on je igrač koji nije jednostavno poznat po tome. Ovo je njemu bilo, ako se dobro sećam, brojke 154. utakmica u Ligi šampiona. Ovo je prvi crveni karton. Da, stvarno nije mnogo, da. A ko je ono što se valja beše, što ga deca imitiraju? A, Neymar. Neymar, aha, dobro. Znači, Neymar kao Kim Kardashian. Pa, nije daleko od toga Joey Barton. Neymar je svakako mnogo više postigao nego čovjek koji ga je opisao. Ali da, svesni smo toga da on razmišlja o tome kako će da izgleda. Nije jedini. Ronaldo razmišlja kako će da izgleda. Ali nekako zar nije počelo to još od muža Victorije Beckham? David? Da. Pa, jeste, ali... Možda je malo pre grubo kao Kim Kardashian, ali da, mada opet svesni smo da su društvene mreže danas nešto što u dobroj meri kreira sliku o tim poznatim ličnostima i što na kraju kraja prodaje proizvod, opet se vraćamo na onu priču o novcu. I on zarađuje veliki novac, moguće da postoji tu i nekakav dogovor, ugovor sa nekim koga mora da... reklamira ili ne, ono što... Sa scenarijom tako? Pa da li je to takav scenarij ili su oni tako osmislili? Činjenica je da su i Ronaldo i Messi više dali fudbalu nego Neymar. Koliko je Neymar jeste fantastičan fudbaler,
ali mislim da tek treba da se dokaže da dostigne nivo ove dvojice. Bogdanović mora na operaciju kolena. Bogdan Bogdanović biće podvrgnut lakšoj intervenciji na levom kolenu. Šteta. Dogodilo se dok je bio sa reprezentacijom i to je još jedan dodatni problem. Sada će ti timovi u NBA koji treba da daju dozvolu. Još teže da daju dozvolu. Nažalost, to je operacija koja će se ponoviti jer je krajem prošle sezone bio podvrgnut operaciji na istom kolenu. Očigledno se to nije zalečilo kako treba. Koliko sam shvatio, nije to nešto previše opasno, ali dovoljno da ga odvoji nekih 6 nedelja od terena. Propustit će predsezonu u NBA, početak sezone vrlo verovatno. Hoćemo i to da izračunamo u novcu koliko će ga koštati. Sve računamo u novcu. Neće ga koštati. On ima ugovor, on dobija svoj novac. Igrao, ne igrao, tako da jedino što nije dobro, što će mu trebati vremena da uđe u formu, gubi mesto u timu u startu, to može da iskoristi neko drugi ko će da uskoči na njegovo mesto, može da odigra dobro kad se Bogdan vrati. Onda trener kaže zašto bi te ja stavljao sad u tim kad ovo igra dobro, imamo rezultate. I tako dalje, i tako dalje. Generalno, sportista ne voli da bude povređen, da sedi kući, da leže, da ide na terapije. Svi sportisti mnogo više vole da su na terenu nego da su u krevetu. Ja sam moram da pomenem još Nemanju Matića, je li tako? Čovjek koji je donirao 70.000 evra za lečenje jednog deteta malog i koji se sad, koliko sam shvatila, prvo je pokušao da ostane anoniman. Pa ja nisam siguran koliko se njemu dopada to što se saznalo. Pa su onda licitirali da li je Novak možda dao taj novac ili neko drugi. Pa vole kod nas u novinama da se bave takvim stvarima, ko je dao novac, ko nije. Ono što je najvažnije kad se podvuče crta da je taj novac sakupljen, da je neko, ispostavilo se Nemanja Matić, bio... Neobičan čovjek, a? Bio human. Ja volim kada čujem takve stvari, jer to su ljudi koji zarađuju veliki novac. I jesmo, opet smo kod novca, ali ne mogu kažem, ne znači mu ništa taj novac, ali sigurno je da je u mogućnosti da izdvoji taj novac i da to ne predstavlja ne znam kakav problem za njega, jer to je nešto što on zaradi za nedelju dana. A i nije služilo za samo promociju dok mediji nisu počeli? Nije služilo za samo promociju, on je insistirao da ostane anonim, njemu promocija nije potrebna. On je fudbaler koji igra u Manchester Unitedu. I tu se podvuče crta, ne trebamo promociju. Kažem, ne znam koliko mu se dopada što se saznalo da je on, a nije mu prvi put. On je i... Ne dovedemo čoveka dalje u neugodnu situaciju. A dobro, zna se da je i pomagao ljudima u svom selu i plaćao neke dugove ljudima tamo i tako dalje, i tako dalje. Voli da pomogne. Da, atipičan Srbin, čini mi se. Recimo. Hvala ti što si bio gostio. Molim.